Луче! Nema varanja, Vuče. A dobro, ajde. I deca znaju da prepoznaju prvokupac. O, izvini, veliki majstore. A ovo? Tamljanik. Samo je manje sočna nego kod nas gore. Mm-hmm. Ajde, još. A Vera, moj brat i ja smo odrasli u vinogradu. Znamo sve sorte koje postoje. Ovo je... Čekaj. Daj mi još jedno. Ostao mi ukus od tamljanike. Evo ti cela kantica. Podsjeća na kabernet, ali nekako je previše slatko. Vuče, priznaj da nemaš pojma. Ma, znam. Ovo je... Pinot Noir. Shiraz, mislio sam Shiraz. Ajde. Nemoj da se brukaš. Bagrina. Ma daj. Mm. Ima je samo u ovom vinogorju. Vidiš kako je tam nije pokožica za belu sortu. Teodora misli da od nje može da se napravi najbolje belo vino na svetu. A što ga onda ne napravi? Pa, za to treba... Vreme, treba novac, ljudi. E, ali nije tajna samo u Bagrini. Nego? Ima još nešto. Šta? Izmislila si sve ovo, jel da? Treba da se odlučimo za dizajn etikete. Moramo da ih pustimo u štampu. Lepe su. Lepe, a? Lepe. Meni se ova sviđa. A meni ovo lepše. Ja znao sam. Pa dobro, ajde, uzmi. Šta, nekako mi ovo suviše... Moderno, sve. A, moderno. Ali uzmi ti koju hoćeš, ajde.
Ajde, uzet ćemo ovu tvoju. Nego, moramo da počnemo da punimo flaše ako hoćeš da budemo spremni za sam. Vera, čekaj bre, nije valjda da se opet premištaš. Mama, ej, stani bre. Svi koji su probali su ti rekli. Napravila si najbolje vino krajnje, možda i šire. U čemu je problem? Marko, nije se dovoljno stabilizovalo. Mama. Ama nije bilo dovoljno hladno, šta ti? Mama, sve smo testirali, sve je savršeno, danas punimo u boce i to je to. Vidi, znam da si pod stresom. Ali smo veliki posao radili, posle 3 godine. Treba budeš ponosna. A, sad treba još da izađemo s tim na tržište, ali to je već drugi problem. E, Vera, jesi odlučila iz kog bureta počinjemo ovo? Ćemo da krenemo polako, a punimo. Pa da krenemo. Pa da krenemo, da bome. Hajde. Dobar dan, čeka Mićo. Samo malo biće. Može? Možemo. Vuče. Danas razgovaramo sa Anjom Tomović, odnedavno i glavnim enologom vinarije Tomović. Anja, vi ste stekli diplomu magistra vitikulture i enologije u Parizu. Koliko Francuske ima u ovom vinu? Tako je, da. Pa, s obzirom da sam tamo studirala, neminovno se oseti, ali ipak je ovo vino pravljeno ovde. S obzirom na tradiciju i renome za koji je zaslušan vaš otac Vuk Tomović, kako se vi osjećate kao njegova naslednica? Ja mislim da proizvodnja jednog vina nadilazi svakog pojedinca. Tako da nadam se da ću i dalje uz pomoć tate i naravno strica Zorana uspeti da očuvam tu jednu dugogodišnju porodičnu tradiciju. U tradiciji vinarije Tomović i da nas svaki put iznenadi na sajmu, šta ste nas spremili ove godine? Da, ove godine smo spremili novi premium Chardonnay Stella del Nord. Ne znam da li sam i prerano gurnuo u sve ovo. Brinem se. Pa normalno si zabrinut, otac je. Ali moraš i da joj veruješ, zato što je naša. Napravila odlično vino. A ovo je za tebe. Moraš da pamtiš ovaj trenutak. Ajde. Ajde, nemoj da cmizriš. Da go vidi ovaj račun. Pogledaj taj iznos. E, to je samo za scenografiju. Jel smetam ja? Idem da završim nešto. Okej? Okay? E, Ružo, dobro da sam te sreo. Slušaj, ima mi klinac problem s matematikom, a Danica i ja smo duduci, pa sam htio da... Šta sam rekao? Pa pusti je, preopterećena je posle. Evo ovako. Opa, šta slavimo? Šta je ovo? Gabriel Puy. Najveći distributeri vina u Evropi. Ma znao ko su, odakle ti ovo? Dolaze na sajam. Imamo sastanak sa njima. Dogovaramo izvoz Stele u Francusku. Postajemo najveća vinarija u ovom delu Evrope. Oparimo se ko zmajevi. Za sad toliko. Lažeš. Već godinu dana ja radim na tome kuma. Prvo sam insirao na sajmu u Bugarskoj, onda na sajmu u Hrvatskoj. Razmenili kontakte i... Znaš ono moje? Na šar. Znači, sve su žene bile tamo, a? Ne zezaj, kume, znaš da sam oženjen. Šta si muljao? Nemoj metodologiju da mi preispituješ kad znaš da radi. Ej, moramo dobro da se spremimo za Francuze. Predlažem da Anja vodi razgovore, M govori francuski, M je njeno vino. Super što je sad zamenila Zorana. Znam da ti je brata, ali... Razmislit ću.
Ne, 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 ne. Jelena, da sam je pustila duže, vukla bi se po podu. Pa to je samska hala i prljav je pod. Nije samo to, vidi ovo. Šta? Ona nabore ove. To mogu odmah da sredim. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Reci, Vučerovina. Reci ti meni, šta je ovo? Šta? Pa to je faktura za scenografiju na štandu. Si hteo najlepši štand. Da, ali nisam hteo ceo budžet da spiskam na štand. Pa ja nisam znala da ti hoćeš pijačnu tezgu, inače ne bih toliko potrošila ovako ćeš imati štand koji će privući ljude. Što si stala? Pričat ćemo drugi put. Ne, ajde da pričamo odmah. Kako misliš da prodaješ skupa vina na jeftinom štandu? Možemo mi da napravimo pauzu? Nemam vremena. Znaš šta, razmišljaj o tome kao, evo, investicije u kulturu, pošto ću celu scenografiju da poklonim pozorištu, eto. Znači, nije bilo dosta što sam sponzorisao cijelu sezonu da bi ti ušla u upravni odbor. Koliko se sećam, ti nisi imao ni za sendvič pre nego što je moj tata postao generalni sponsor tvoje ideje za vinariju. Realno. Ajde. Dobro, ljubavi. Evo, evo, donose flaše, aha. Da dolaziš na sajam, se vidimo. Dobro, paži, je li to sve? 50 komada za sajam, ko što si rekla? Dobro, ajde, ljubavi, čao, čao. Plus, jedna da se nazdravi. Ali da nazdravimo zajedno. Može? Može. Ajde, da vidim. Kako ti se čini? Nije toliko loše ispalo. Lepo sam ti rekao da ne treba ovde da štampamo etikete. Pa kad je jeftinije? Si vidio one brošure što sam poslao Negotina štampu, koliko je lepše ispalo. Vidi ovo, nije lepo ni zalepljeno. Ajde, bogati, šta ti je? Ne prodaje vino, etiketa. Otvaraj to da probamo pa da nazdravimo. Ajde. Vidi čoveka, ko da ti umro neko. Šta je, Jelena opet nešto? A, pusti. Kume, vidi, meni možeš da kažeš sve nevezano za posao. Ej, kume. Teraj sve tu kurac. Meni si ti važan. Hvala ti. Reći Anje za ove Francuze. Obradovat će se. Koga? Zvaj. Majka. Ajde, Vera, sad kaži nešto. Reci. Ma ne mogu, ma kakve. Ajde, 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 Vera, pa reči, pa valja se, ajde. Ma ne umem ja da sve ne mogu. Ajde, majka, ajde, ajde, možeš da moram. Hvala vam svim. Veljko, ti si najduže u vinogradu. Još dok je gazda Mihajlo bio živ. Hvala ti puno. Bez tvoje pomoći ti si najbolji radnik. Ja ne znam kako bi ovo izgurala. Mirteo, tebi hvala. Što si uvek tu kada sumnjam, a sumnjam često. Hvala ti što mu uvek podsjetiš o čemu sam počela da sanjam. Stefane, hvala ti što si uvek uz Marka. I mnogo mi je drago da si u tako momka izrasao. Hvala, Vera. Marko, nije nam bilo lako kad je tata umro. Nemoj to sad, majka. Nije trenutak. Treba da se radujemo. Koliko nam je pre bilo loše, toliko nam je sad lepše i veće. I to je sve tvoja zasluga, majka. Nije moja zasluga, znamo mi ko je ovaj san počeo da sanja. Za Teodoru. Za tetku mojih sinova. Za sestru mog pokojnog muža. Za gazda Mihajlovu ćerku. Za Teodoru. Za Teodoru. Planeta ide u propast, moj Boro. U propast! Ako nas ne sjebu ratovi, sjebaće nas klimatske promene. E, Zoki, ajde kad si već tu da mi probaš ovo vino. Da mi kažeš kakvo je. Imam sad ponudu da ga uvedemo. Nema šta ja probam, to ti je gokurec. Dobro, dobro. Ne moraš da ga uvodiš. A znaš zašto? Zato što smo sjebali planetu. Znaš kako ja to vidim? Ne. Po lozi. Po zrnu. Nema više onog kvalitetnog zrna. Kojima pravi odnos šećera, kiselina, nego ga pumpaju otrovima, steroidima, pumpaju ga ovako da bude, ko balon. Razumeš, i onda dobiju bezukusno vino i onda
Hoće da mu poboljšavaju ukus. A, ćeš mu poboljšati. Jedino je šakija dobra. Aj si pa im još jednu. Da ti ne bude mnogo, Zoki. Kad je meni bilo mnogo? Aj. Evo. Ajde. Ajde, hvala. Zorane, čekaju su vinari. Kome čeka? Pa svi. Vuk me poslao, okupili su se tamo. Nešto se dogovaraju vezano za sajam. Te nemoj za sajam. Ako je sajam u pitanju. E, Borovo. Šta je? Piši me, nemam sad. Nema veze, drugi put, Zoki. E, hvala ti, platit ću ti. Ajde, hvala ti. Šta je to? Vuk poslao i rekao da se izvinim u njegovo ime. Dobro, dobro. Doviđenja. Zdravo. Evo, i to je to. Glavno mesto na štandu za Stelu. Ti slažeš tada? Vidi, imamo da još par predloga. Izvinjavam se što kasnim. Mi nisi pisao neopravdan, ja? Nemoj familija smo... nastavite samo. Vidi, mislila sam da jedan štand bude evo ovde. Predloga. Evo ovo Stela je. Čekaj, ste s ovim teli na sajam? Upravo pričamo o tome. Kakva je strategija, šta ćemo i kako ćemo? Ne znam šta ćemo, kako ćemo, ali ovo vino je sranje. Ne, i moje je sranje, isto. Nismo napravili, brate, dobro vino. Ne pamtim. Evo. Ovo je bilo poslednje dobro što smo napravili, a od tad je prošlo. Prostite, već je bio pijan kad sam došao. Anja, žao mi je mnogo. Znam da ti ovo znači, ali ovo vino ti je sranje. Pitko, naparfemisano. Pazi, ovde će se prodavati, to nije problem, ali ovo je u Francuskoj. Ovo ni na kiosku ne prodaje, znaš? Prekini. Trebalo ti da joj kažeš. Tebi pare udarali na uglavu. Ne razlikuješ dobro vino. Tata. Ajde, dosta je bilo. Tata! Ajde. Znaš šta će sad da bude? Sad će biti Zoran pijan, Zoran kenja, Zoran laže, Zoran sere. Zoran jeste pijan, ali Zoran ne laže. Znaš, ja ću da se otreznim, ali ovo vino će ostati sranje. Tata! Ja ne znam kako ga Vuk trpi. Stric je najveći stručnjak za vino od svih nas. Možda nekad bio. Sad je obično pijandura. Mrzi ceo svet jer nije u stanju da radi, izgubio poziciju u firmi. Za mene si ti najveći stručnjak za vino. Na svetu. Ej. Idemo sa Stelom pred Francuzom. Nemoj si lud. Pusti me. Ćao, ženo. Izvini, Vuče, molim te, izvini. Ajde, doći. Sljedeći put nemoj ni da ga dovodiš. Ponašaj se, to ti je otac. Pa se tako i ponaša. Otvori vrata, Lina. Hoću kad on počne tako da se ponaša. Ajde, čuti, jedi. Kako te nije sramota da tako razgovaraš pred ocem i stricem, a? To su ti normalno. Mogu ja sam, mogu. Hvala ti, brate. Hvala. Izmini, ako sam malo preterao. Malo. O, ne. Prema Anji sam bio grob. Bio tačno. Voda. Ja to stvarno i mislim.
Rekao si, šta si rekao? Ti sećaš kako smo ti i ja sanjali. Kako ćemo da povratimo imanje, a? Se sećaš? Pokažemo svima ko su braća Tomovići. Ono šta nas je deda učio. Jesi zaboravio, a? Jesi zaboravio? Jesi ti pare i u sećanje udarile, a? Ej, odmaraj, sutra ćemo divaniti. Kažu da se čovjek savršeno upoznaje tvaret u siromaštvu, u pijanstvu i bogatstvu. Da. E, tako da si ti ja sad savršeno vidim. No. Spavaj. Ajde, sedi da nam skuvam kafu. Neću, hvala ti. Prijatno si, ne? Dođi, Lena. Nije bilo dobro dok je radio. Mislila sam bit će bolje ako sam malo skloni s posla. Sad ne valja nikako, nemoj molim te. Nemoj, Vuče. Ne. Uzmi. Hvala ti. Za sve što ti treba. Meni se obrati. Pogledaj. Hoću, hvala. Hvala. Jel mogu? E, uđi, uđi, Mirtea. Ajde da se malo zasladiš. Hvala. Slušaj, ugovorili smo sastanak s distributerom na sajmu. Đurić. Mm-hmm. Veljko mi to govorio. A znam ko je. Znam. Vidi, ako se pošteno dogovorimo, moći ću da vratim dugove. I da mi ostane knap za novu berbu. To je Nenad bio mnogo dobar čovjek. Ali, Bog da mu dušu prosti, s kakvim vas je dugovima ostavio. Pusti to, Mirtea. Ako ne možemo kako hoćemo, mi možemo kako moramo, ali da? Nego... Ajde, mi da smislimo šta ćeš da obučeš da te sredimo za sajam. A ne, mogu sad da se sređujem, veruj mi. Ne dolazi u obzir. Vera, hoću da mi budeš tamo najlepša sa najboljim vinom, tačka. Posle mogu da ti pogledam u karte. I da znaš da mi pogledaš u karte. Da vidimo kako će proći. Zna tebe, tvoja Mirtea. Sad je već prekardašio, ovako više ne može. Polako, Vuče. Hoćeš da se pravimo blesavi da ne vidimo što se događa? Da moraš i njega da razumeš. On je alkoholičan. Ali ja moram da razgovaram s njim. Kad ti tast izlazi iz zatvora, za par meseci, ne znam. Ja, majko. Šta je? Smrt je odlična karta. Taj čovek iz prošlosti, on će da donese neku novinu, neku promenu. Znaš? Da vidimo šta je ovo. Aha, dobro. Šta je bilo? Šta si videla? Ma ništa to. Nešto si videla? Ništa nisam videla. Kažem ti, pare stižu, prodaješ vino, nemoj da brineš ništa. Ko je sad ovo? Pa on. Jel? Ja ću sad da ga oteram. Nećeš, sedi tu. Ćao, Vera. Zdravo, Paune. Otkud ti? Onako, na vrati. Čujem da naste sipali prve flaše, pa reko. Da ne iđem, da pogledam. A i ti mi baš lepo izgledaš. Hvala ti. Ma ništa. Ništa. I? Kad će pa onda proba to čuveno vino? Pa mogu flašu da ti spakujem da poneseš. Flašu, jel? Da ponesem.
A nećeš da me zovneš unutra, nećeš. Pa, znaš šta, u gužvi smo sad, Marko mi je gori, Mirteja, spremamo se za sajam, pa malo. Sajam, da. Pa gužva, da. Znam ja da idete na sajam, znam. Znam da idete na sajam, ali znam i da se 15. bliži, jel tako? Znam i da nisi ti napravila dug, nego onaj tvoj pokojni Nenad. Ali znam i da sam ti dao 3 godine, a sad je vreme da se to reši. Nemoj da brineš, ja ću ne to brinem sve. Ja. Pa ne brinem. Šta da brinem? Dakle, onako. Samo kažem. Kažem, ništa više. Dobro. Srećno na sajam. Da pobedite. Hvala ti. Idem ja. Ajde. A ovo vino, ja ću da dođem drugi put da ga probam, kad ne bude tolika gužva. Važi. Ajde, vidimo se. Ajde. Izvini za danas, stvarno sam... Ne mogu, poludeću više. Sređuj kostim, sređuj scenografiju, onaj catering, organizuj promotarke, onda žurka posle sajma, sve na meni. Mislim, na sve to spremačica mi je dala otkaz, rekla sam ti. Misliš da je preterano? Pa nije preterano. Mislim, ja hoćemo najbolji štand na sajmu ili ne? Uzela sam 7 promotarki. Misliš da je previše? Buče? Previše. Pa da, slažem se s tobom, previše. Uzet ću 5. Neko prošle godine, svakih pola sata ide na cigaretu. Bolje da rade. Kad izlazi Radule? Tata. Za 3 meseca, što? Pitam. Ajde, ugasi svetlo. Vuče? Vuče, nije smešno. Vuče, gde ste? Teodora! Vino Teodora. Neobuzdani duh Timočke krajine u flaši vrhunskog belog vina. Izvolite. Izvolite. Dobro, šta ja znam. Koje si ti godište? Može flaša, pa vam kažem. Mi pijemo samo roze lepi. Nemoj da se ljutiš. Izvolite. Izvolite. Draga! Lepa! Jao, pa ti si tu! Tu! Pa vidi, kad sam dobila tvoje mreže, rekla sam moram da dođem da vidim kako je svaka ti čast, znaš šta kažeš? Prelepo je čoveče, ovde divno!
Ubile. Sve u duhu našeg novog vina, Stella del Norte. Da. Anjica ga je napravila. Čekaj, mala Anjica. Da, da. Anjica, devojčica. Pa ti moraš da je vidiš. Čekaj. Ajde, vidim. Pogledaj, ovo je ono staro. A, dobro. Merlot je dobro, znaš. Da, da, da. Ja isto volim Merlot, zavisno šta. Isto sve. A Stella je poseban dizajn. Vidite. Anja! I mama. Ja, ti se sećaš? To je mamina zvezda. Kako je porazno. Da? Devojke, mogu probam vino? Naravno. Evo, mama će da vam spakuje jednu flašu i ja moram da idem, čekaju me klijenti. Šta ti je? Na, mama me. Pusti mamu, koncentriši se ti šta ćeš da kažeš Francuzima. Zna ona dobro šta će ja kažem Francuzima, tako? Da, pa tu i tamo. Mogla bi da se podsjetim. Nemoj da je zbunjaš. Ko je nego Baki? Baki! Ej! Molim tri flaše vašeg vrhunskog vina. Ma ko je to meni došao, sine moj? Šta si se usukao tako? Jedeš i nešto? Osušio se od učenja. Od učenja se osušio. Ma ne zezajte, sutra mi je kolokvij. I kolokvij, na i čega? Ne zezajte. Ajde, ajde, ajde. I, ajde da vas fotkam tako, a? Ajde. Ali da se vidi vino. Ajde. Čekaj. Ajde, jeste spremni? Je suis fière de vous présenter, Lelo. Je suis fière de vous présenter. Šta mi gledaš? Kako si seksi kad pričaš francuski. Daj mort. Trema. Ako zapneš, ja ću da ti pomogu. Ti baš znaš dosta o vinu. Ne, ali znam sve o ljudima. Aj, poželite mi sreću. Sreću, majka. Dobar dan. Daćete mi jednu flašu vina? Da, da. Pa. Šta bi ovo? Pojma nema. Vidiš da nije ni probala vinu, samo uzela flašu. Si video kako je obučena. Zvonite. Idi na pauzu, duša. Gospođo Mihajlović, vi očigledno umete da napravite dobro vino. Da, hvala vam. Da nije malo jako, Đuriću. Ej, i oporo mi je malo, a? Ne, nije oporo. Ne, pa neće ljudi više kupuju ta teška vina. Hoće neka lagana, lepršavija, znate? Njima je jako zato što srču ove sokiće sa sajma. Ovo je odlično vino. Koja je ovo sorta? Čini mi se kao da nije bagrina. Jeste bagrina. Da, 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 to jedino raste u našem vinogoru, jako je redko. Po nekoj legendi kažu su Rimljani to doneli još u 3. veku. Eventualno da ga tako pakujemo, znaš? To kao nešto ekskluzivno, Rimljani doneli u 3. veku, znaš, kao neki novi brend, nešto. Ma daj, dok ti to objasniš ljudima, ljudima treba nešto, nešto prepoznatljivo, nešto za šta su čuli, kao što je Merlot, Pinot Noir. Ma dobro, to će da prođe, nego ime je nekako... Da, da, definitivno, da, da. Ime? Zašto? Pa mislim, ko daje više ženska imena vinima, mislim. To se ne radi više, to je pase. Terra Romanica. Šta si rekao? Terra Romanica. Da uvežemo s ovom pričom o Rimljanima, znaš? Ja, kume, pa ti si postao kreativac. Si ga čuo, molim te, Terra Romanica. A daj, ajde, kaži mi, šta fali? Molim te, šta fali? Jesi li vidio šta su Tomović izbacili? Stella del Nord. Da, da.
To je pravo ime, to je ono za nas. Da, internacionalno, a zvučno. Ništa, ovako ćemo. Gospođu, uzet ću ga. Dopada mi se, ima nešto. Ali ću da ga pretočim, da mu promenim ime i da smislim novu ambalažu. E sad samo ostaje da se dogovorimo o ceni. Il y a des saveurs parfois intenses, soutenues par une structure fine et une acidité vive. Ok. Et vous avez rien d'autre? You don't have anything else? Bien. Non. Look, this is our best product for this year. Stella del Nord, Chardonnay, it's a French wine, everyone says. No, a great French wine. Is that all that you want to show? Well, yes, that's our best product. Well, it's an interesting wine. It's a very good wine, but this is not really what we are looking for. It looks very much like a French wine, and we have plenty of those in France. So, thank you. Wait. Wait a minute. Try this. I like the color. And the aroma. What is this wine grape? I don't recognize it. Bagrina. Oh, most surely it's authentic. Well, listen, maybe we could speak more about this. It could be something that could work for us. But you know, we're a big company. We don't normally do deals under 100,000 bottles. So could you handle this? Of course. Well, I must make some calculations, Mr. Puy, if you want 100,000 bottles, you will have 100,000 bottles. Jo, izvinite, molim vas, izvinite. Pukli smo. Thank you very much. Thank we'll you. Be in touch. Merci thank beaucoup. You. Yes, yeah, we'll be in touch. Thank you. Thank you. Merci. Thank you. Thank you. Vanja, stani, Vanja. Šta bi ovo pun? Odakle nama vino od bagrine života ti? Imaš 100.000 boci. Ne znam ja, ti si obećao 100.000 boci. Šta sam drugo mogu da kažem u životu i više ne bi vidio. Je li imam? Ne znam. Vidjet ću do sutra. Što si onako pobegla? Treba mi vazduh. Šta su tačno rekli? Šta im se to nije dopalo? Ja ću ime da promenim. To vala ne može. Ne može. I samo zbog toga si ih odbila? Sam? Tebi je to sam? Pa nije samo. I nemoj ti da mi na muku staješ sad. Koliko smo boca prodali? Si sigurna doćeš da znaš. Ja sam Vuk Tomović. Marko Smiljanić. Mama i ja smo tek nedavno otvorili vinariju. Imamo samo jedno vino. Ti mama tu? Nije, izašla je.
A jel mogu ja nekako da vam pomognu? Ja sam razgovaram s njom. Ako mogu da kupim ovom flašu. Ja insistiram da mi je poklon. Hvala ti. Molim te, reci da sam dolazio i zamolio da mi se javi. Ja bih ko poslao porazgovaram. Hoću. Drago mi da smo se upoznali. Takođe. Doviđenja. Dobroveče, izvolite. Drago mi je da ste stigli. Izvolite. Zorane? E, Jelena. A, je li Vuk tu? Pa da, tu imamo prijem. Pa znam da imate prijem. Ludilo, pospomeno. A pogledaj ga kakav je. Čime ga hraniš kad je ovaka? Mora bi ja malo u teretanu da se napijem. E? Si vidio Vuka i Anju? Tu su negdje, nemam pojma. Hoće Anje da se izvinim za ono juče. Sad malo kasno za to, znaš. Što? Nismo prodali stelu Francuzima. Sad će da veruju sve što si je rekao. Dečko. Daj mi jednu flašu. Uči. Vuče? Šta se dogodilo? Teodora? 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 Šta se dogodilo, Vuče? Teodora? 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 Raduli Mišić, izlaz, otvoraj! Evo, hvala ti. Hvala tebi, Raduli. Javi se sad kad si vani. Moj da si stranac. Malo se družim. Nemoj, majke ti. Da te moje oči više ne vide. Ako možeš malo da popričaš sa Zoranom, on samo tebe sluša.
Marko, ne može. Koliko puta treba da ti kažem da ne može? Ali samo me saslušaj, molim. Ja te slušam. Ne, rekla sam ti 100 puta ne, koliko puta već... Ali samo me saslušaj, molim te. Mama, iracionalna si, ne razmišljaš racionalno, molim te, pa poslušaj. Rekla sam iracionalno, moje vino, moja stvar. Da, dao si mu 40% šera. Sve je on to zaradio, veruj. Da, ali sad nije sve u porodici. Mila ti je draga, razumem, ali utopila se, gotovo je. Mila ti draga? Ti stvarno misliš se ona utopila? O, Marko! Ti mi trebaš. Šta je to bilo između mama i Vuka Tomovića? Nemoj, nije na meni da o tome govorim. Ko čeka, dočeka. Je tako, zete? Detinjstva dani, tad smo bili put daljina, sad u sebe zagledani, ali jedne oči bajne uspele su da me vrate u te neke stare dane i u neke divine sate. Tamburaši, ne štedite žice, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u lice, čeka li nas tuga ili sreća. Tamburaši, ne štedite žice, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u lice, čeka li nas tuga i sreća. Leti vreme, traju snovi, šapni dušo reci pesmo, dok nam život greške lovi, koliko smo to što jesmo. Vetar nosi nežne reči, tako slične zagrljaju, kojima se seta leči, koje novu snagu daju. Violino, pesma nek se toči, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u oči, čeka li nas tuga ili sreća. Violino, pesma nek se toči, čemu tajna od ljubavi veća, istinu nam kažite u oči, čeka li nas tuga ili sreća?